došli na koncert veče kamerne muzike. To je koncert koji se tradicionalno održava, nekad u našoj školi, nekad u gradskoj kući, ali već imamo jedan lep kontinuitet i volimo taj koncert, jer naši učenici srednje škole mogu da pokažu šta su radili tokom školske godine, a u pitanju je li zajedničko muziciranje. Kao što znate, ovaj koncert se na neki način i ocenjuje. Imamo naš žiri koji je ove godine u sastavu naša koleginica koja je u penziji, ali je bila tu godinama nastavnica klavira, Kiš Aniko. Molim vas da je pozdravite. Zatim nastavnica tradicionalnog pevanja Tamara Štricki-Sek. I profesor tambure Vojislav Temurović. Osim nagrade, prve, druge i treće nagrade žirija, bit će i nagrada publike, koju ćete naravno vi dati vašom ocenom, a glasa se na sledeći način. Imate program i na programu zaokružite samo jednu tačku koja se vama najviše sviđa i na kraju koncerta ćemo sa jednom glasačkom kutijom ići do vas i vi ćete ubaciti u tu glasačku kutiju vaše listiće i na kraju koncerta ćete se malo strpiti da žiri donese svoju odluku i da mi prebrojimo glasove i da onda proglasimo pobednike. Sehr geehrte Leute, was wir mit denken, es ist noch heute mal ein Konzert, Kommer aus einer Est. Mi diákunk, középiskolások, ugye egész évben közösen muzsikálnak, és akkor ma este fogtok hallani az ő eredményét. Tehát ez a koncert, ezen a koncerten zsűrű is lesz, mondtam az előbb, hogy mely zsűrű tagok, és ti is bírtok szavazni, úgyhogy egy számot bekarikáztok, csak egyet, ami nektek legjobban tetszik. És aztán majd számolunk, és döntünk, hogy ki lesz a legjobb. Mindenkinek kívánok, hogy jó szórakozást, mindenkinek jó szórakozást kívánok, és kellemes estét. Valamám lépő, és uzsivajte a koncertu.
Thank you.
Kamerna grupa Teatro Trio zaslužio je drugu nagradu. Mogu ja da zadržim.
sad najinteresantnije je večeras prva nagrada. Prvu nagradu su zaslužili, zaslužila kamerna grupa Tre Farfale. Nagradu žirija je isto zaslužio kamerna grupa Tre Farfale. I žirija i publike. Izvinite, to nisam tačno rekla. Još jednom čestitamo svim učesnicima i svim profesorima, zato što nije lako organizovati ni časove kamerne muzike, ni nastupe. Znamo da deca su jako zauzeta, imaju jako puno programa, zadataka i Boga mi teško je organizovati najveće kamerne časove, tako da i plus posao za profesora, za svakog. Hvala lijepo još jednom i čestitamo svima. Zamoliti pobedničku ekipu da nam odsvira još jednom pobedničku kompoziciju. Hvala. Hvala svima i hvala na podršci. Thank you.